Саня, что сам? Сve se dešava s razlogom, verujem da nije šlova. Ona je s namerom poslata u moj život, da mi za sve prošle ljubavi jebe mater. Svratele su... Ja ti ga vedem u red malo. Svratele su Sanja i Sara. I Sara te žvalila, samo da znam. Molim, ja lažem joj. Ne, nisam. Da bio sam zove... Samo je nogu ovako prebacila preko nema. A posle si imala ozbiljan petnik sa Sanjom ispod Jeljana. To se vi dozvili svi. Ima na petting. Ima snima. Jezda je se bilo malo. Ima snima što je to. Koji neće da gledam? Nije, mogu ti kažem, iz tehničke kraje da ništa nije moglo da se desi. Čak imala si menstruaciju tada. Imala si menstruaciju tada. Ja i ona. Sada kažem iz tehničke. Nije pala s kreveta. Da. Sve znaš. Je li ima petli koga pala s kreveta? Pala si sa duplog ovde kreveta. Da, na glavu. To moguće na glavu. Ošta si gore, onda se zagalamila na čolak, onda je prišle pa te tješle. Pa sam te ja vezao tamo ruke, skako na tebe dva sata. Dobre, da si pala između kreveta. Ovdje je pala. Da, kod mune i svoga. Ja sam na nos, druži, tako mi se zavrtilo u glavi da nisam mogla dođem do kreveta, treturala sam. Ne, ono s kojima ne pala, gdje je dupli krevet. Da, tamo je došao kod načelja, ako patra počica. Neki lagani akt, vrlo mali. Akt? Da, da, da. I onda je bio vrlo ozbiljan petnik tebe i Sanje. I kada me zove, sta, juu, mi će. Ja ne znam ništa. Zato sam malo tu pričao.